Kija, reci mi, Stefan Karić te je predstavio kao svoju dobru prijateljicu, neko koga dobro poznaje. Reci ti meni, kakav je Stefan u privatnom životu, a kakav je u zadruzi? Ja sad nešto zadrugu ne pitam baš ništa često. Pošto sam uspela da uhvatim, vidim da sam malo pogubio tamo i da utiču neki ljudi na njega, pitam njegova ponašanja, ali mislim da će se on izvući svega toga. Opet kažem, ne mogu da sudim jer nisam sve ispratila. Kako ti se čini o... Mislim da je okej, okay, da ne... bolje znači nego ja. Jesu, Stefan se vrlo primereno ponaša ako je to u tom nekom smislu. A reci mi, šta ti misliš o ovom njegovom odnosu sa Ivom? Pa jeste. Ja sam vidjela da je to problem odnosa. Ja kad sam bila na zadrugoviziji žiri, ja sam njemu, ne znam koliko je on uspio da me razume, rekla da radi ono što mu srce kaže i da ne radi ništa na silu. E sad, što se tiče njegovog odnosa, možda ljudima on deluje kao dečko koji je hladan i tako, ali on je po prirodi tako dečko koji je povučen i kao prijatelj i uopšte i kao dečko i kao uopšte kao osoba. Dosta je povučen, zato on možda ljudima izgleda da je osoba koja nema osjećanja, ali to ne mora da uopšte ne znači. Da li misliš da je Iva devojka za njega? Mislim da Iva nije devojka za njega, u smislu, zato što ja za njega znam kakav je vani, kakve devojke je imao i sve, ali u toj kući mislim da pozitivno utiče na njega. Ona je dobra devojka, fina, vidi se da ima osjećanja. Da sa njega znam, ne kažem da nema osjećanja, ali vidi se da ona ima više osjećanja, da mi žene smo ipak mi kad zajedno mi pogodimo. Tako da, ne znam će se tu desiti, mislim da to neće biti ništa kada oni izađu, ali ako imaju već osjećanja nekom drugom, ja sam za to da budu zajedno i da se podržavaju i da se ostaje neki gluposti. Slušala sam njega pre neki dan nešto, neki isečki bio, malo gde on pravio te veze nešto što nikad neće moći se napravi u realiti. Takve stvari jednostavno u nekim okolnostima su oboje, gde jednostavno samo treba da se zavoljuju i da se prepuste. Mislim, ne treba nikom da se zamjeraju, mislim su bili ne... Evo krem je neki bio, da sam to gledala. Ja. Yes, da. Uglavnom, eto, primjer jedan, svađaju se po gluposti, velike neke stvari ne mogu da pričaju o tome tamo, ne mogu da planiraju, ne kažem, možda izađe i bude nešto, ali sotavno znam, Stefana neće da biti ništa. Ivi treba neki muškarac koji je dosta zreliji, jer ona je jako zrela devojka. Patila sam kako govori, kako se izražava i dosta je, kako kažem, ti devojka koja je za nacionalnog naroda uslužna i podređena svom muškarcu koji ga voli. I dosta ugađa i trudi se, što je mene jednom tomu iznervirala, htjela sam da je nekako ja da dobijem telefonski poziv i kažem Ivo, prekini više da reko, kad daj mi neku vaspitnu i ponovno, nemoj da mu dozvoliš, jer muškarcu kad dozvoliš previše možete više koristiti. Ne mislim u smislu sad loše, nego jednostavno nesvesno će se i udaljiti od tebe i tako dalje. Tako da smatram da ta devojka ima svoje kvalitete i ako imaju osjećanja, treba se držati zajedno tamo da uživaju ili se zezaju, već su par. Ona, pošto on moj drug, ona nije, ja nju ne znam. Od svih devojaka tamo smatram da definitivno, ako već treba da bira, treba da biti sa njom, zato što pazi, čuva i neki njegovi, zahtevi sa tog snimka što sam videla, su meni bili nevjerovatni, kao što... Za okruženje, da. Koje... Za okruženje, ali da se razumemo da je to reality, da smo mi tamo zatvoreni, ja sam prošla sve to i jednostavno nije sve tako kao što se vidi na malim ekranima, tamo u kući, gdje je to totalno drugačije.
Dobro, reci mi još jedno pitanje, samo ti si rekla da je tvoja želja...